Čekaj još jedan da se pozdravi, da ti kažem hvala ti puno što si došla ovde. I jesi zadovoljna time da sada, na primjer, kada dolaziš u emisije i kada si došla u ovu zemlju, nekako kad kažeš Jovana Stefanović, kad kažeš odbojkašice, kad kažeš naš sport, već nekako se ispostavlja da ste vi najbitnije stvari o kojima pričamo tog trenutka. I hvala vam puno na tome, a pogotovo zato što su lepe. Hvala puno. Pa naravno, to nam imponuje. Naravno, sve što mi radimo o reprezentaciji radimo zbog naroda, radimo zbog vas i te medalje i svi ti uspesi su i vaši. Da, da. Tako da... hvala ti na tome da i ja budem deo nekog uspeha, ali pre svega verujem da su vaši uspesi. Pa dobro, mi treniramo, mi radimo i sve to stoji, mi se žrtvujemo. Od maja do, eto sad, kraj septembra, jel, smo zajedno, ali opet, kažem vam, taj balkon nam je u mislima konstantno i od samog početka priprema i sve što se dešava je, u stvari, krajnji rezultat je da se popnemo na balkon. Dobro, ej. I znaš, čula si i u prošlim razgovorima, toliko smo vas spominjali i taj balkon nam je toliko značio, pogotovo kada su ti neki kolektivni sportovi, odrodili smo se, svako samo na sebe, samo sebi, zbog sebe, a onda se desi da ekipno naši ljudi, pored Noleta koji je tu bio, i naše devojke i naše žene, pored Ivane koja je takođe tu, dokazuju da u stvari kad smo zajedno, kad se volimo, kad se dajemo... pre svega jedni drugima, možemo i mnogo više nego što očekuju od nas. Pa naravno, samo sloga Srbina spasava, ja se tako kaže. Čekaj, ali hoćeš se, jesi stvarno suštinski toliki patriota? Pa jesam. Tako su me i roditelji vaspitali, zaista volim Srbiju. Zaista, mnogo je volim. Hvala ti puno. Hvala ti u tom smislu što i tada na terasi, a i sada ti vraćaš na veru u to da mora da postoji to poštovanje prema svoje zemlji. Iako često puta nekako kažem, ma ja ne mogu, ja neću ovo, ali ako tu postoji čvrstina u smislu Srbija, ja sam odavde, ja ću zbog toga da dam najviše, onda to izgleda dovodi do ovih rezultata. Ali je drugo pitanje. Kada ste prošli put bile ovde, kažu od tada do tada samo 10 dana slobodne. Govorimo mi o nekim velikim sportistima koji kažu ja sad umoran. Prvenstva su tako zakazana da ne mogu, tako dalje. Vi, koji imate i čak neki od vas i mnogo veće obaveze, koji imate i partnere, koji imate i život kakav ima i koji treba da opravda vrednost da se živi, ne samo da se radi, 10 dana slobodne i sve vreme fokusirane na to da napravite najveće rezultate. Pa jeste, mi imamo negde sreću tu što se pripremamo u Beogradu i onda ti koliko toliko imaš malo vremena i za sebe i za porodicu i za partnera. Tako da kad mi... Kako si rekla i za partnera? Pa nemam ga, pa... A to je... Kažem, globalno. Krupni kadar, molim vas. Neću da nisam prvo dađe, ali i na mene krupni kadar, šta ima veze. Znaš što sam pomislio malo prije? Kaže, 10 dana slobodne i pričam s svojim koleginicama. Ja kažem, gledaj, onaj pored televizora, kaže, kad će voditelji da utrnu danas mi 8 kad mogu da komuniciram? Kako se snalaziš? Kako se snalaziš u situaciji da toliko daješ za sport? Gde je tu mesto za svakodnevni život? Pa, i gde nalaziš razlog što ga nema još uvijek? Pa jednostavno treba se naći tako strpljiv partner. Naravno, imam saigračice koje su uspele u tome, jer zaista treba da bude muškarac koji će da stoji pored i da trpi sva ta putovanja i to odsutnost od kuće i zaista nije jednostavno. Ali nekako... uspeš, pošto su godine iskustva kombinovanja privatnog života iza, uspeš da se uklopiš. Da. Jel deliš upustu za upotrebu? Izvini, ako rešiš, evo, pročitaj, javi se sutra. Jeste, bukvalno je tako. E, kada pričamo o vama, znaš šta, to su sve najveće priznanja. I ja stalno to pitam, a verovatno
tebi je jasno, ali ne znam da li ti je jasno, kako smo mi toliko dobri u toj odbojci? Nisam siguran da je odbojka najmasovniji sport. Ja da, moje sestre čine na odbojku, ja razmišljam, samo nek poraste i nek bude zgodna kao ove odbojkašice i sve će biti u redu. Ali otkud to? Šta to mi imamo što, na primjer, i mnogoljudnije zemlje imaju isto koje mi, a trebalo bi da ih ima mnogo više? Pa ja smatram da smo mi Srbi generalno najtalentovanija nacija, iako smo mala zemlja. I što se sporta tiče, i što se nauke tiče, i kako pogledate... Pa ti si nacionalna patriota, nisam trebala te pitati. Najbolji Srbija do Tokija. Ma najbolji smo, bre, u svemu, nema to. E, je li ima to nešto i od toga što si iz sportske porodice? Ima, kako nema. Tata... Goran je uvek tu uz mene i uvek mi daje te, kako se to kaže... Dobre savete. Dobre savete, a i kritičar je vrlo, vrlo ozbiljan. Da, da. Znači, uvek mi kaže, ćerka si mi, ali... Ali. I onda sve realno priča. Ne, on ima dugu igračku karijeru, potom i dugačku karijeru kao trener. A poslednje što je aktuelno je trener mlade reprezentacije. Tako da ima on rašta i da te posavetuje i da ti kaže. Naravno. Nego je li te štedi kad te savjetuje i kad ti kaže? Ne, ne štedi. Pogotovo kad sam bila mlađa, sad ne više, jer onako i sazrela sam i na drugačiji način pričamo o sportu, ali kad sam bila mlađa, izgradio me je. Da, dobro, ali sad ako taj metal kod kuće koji je vrlo dragoceni, merimo, je li prednost na tvoje strani? Je li ima ono, gledaj, ti si ćerko, sin, tatin, kaže, dosta. Zna se ko kosi, ko vodu nosi, poglave zlatne i srebrne medalje. Je li ima toga? Jesi srećna zbog toga? Jesi ponosna? Ne desi se to svakome u životu. Kako ne. Preponosna sam na to, na sebe, što sam se izdržala u celoj svojoj karijeri i klubskoj, koliko sam se i dala, i da je, hvala Bogu, to se naplaćeno kroz sva ta osvajanja, individualna i klubska i reprezentativna. Kad kažeš šta sam sve žrtvovala, šta to znači u svetu jedne odbojkaše? Ti si 2013. otišla iz Zvezde. Jest. Imala sam 20 godina kad sam otišla i recimo šta je to žrtvovanje. Sada budem najiskrenija moguće. Ja sam 10 godina provela u Italiji. Čekaj, samo ti kažem, kad neko kažeš odavde, kaže, znate šta je sad žrtva? Ja sam 10 godina provela u Italiji, ja kažem, po jabi. Da. Ali. Ima to jedno ali. I gubi se kontakti s ljudima iz tvoje rodne zemlje. I jednostavno, meni je život, recimo, sada u Italiji. Moji prijatelji su Italijani, moji prijatelji. Jer ja kad se vratim u Srbiji, moji prijatelji su moja reprezentacija. Devojke s kojim igram. Jer sam ja izgubila kontakt sa društvom iz osnovne, društvo iz srednje, jer njihovi životi su išli na jednu stranu, moji na totalno drugu. Eto, to je jedna od žrtava. Onda nisi sa porodicom, onda i za partnere. Volela bi da je Srbin, ali ja živim u Italiji. Sve žene vole da im partner bude Italijan. Da si srela ovog Marka Mengoni, ovo što peva na Euroviziji. Pođeš ulicu, sreteš, a ona hoće... Da, dobro. Ljudi, evo... Mnogo je sve lakše kad se odu u kafanu. Pevaš srpske pesme, to je Zoricu Brunsli, kako je da razume stranac. Ne može. Da, kakvu muziku voliš? Ja zaista slušam sve od Zorice Brunslik preko Marcella de facto, pa slušam i Breskvicu, pa zaista volim nekako emotivnu muziku. Eto, to volim. Emotivnu. Bravo. Sviđa mi se to kad nemaš format i ne krećeš se u okviru formata. A ste slušali ovaj Beogradski sindikat? Rekli ste mi ti to slušali, Novita. Da. Dobro. Znači, sledeći put kad budeš došla ovde, ne znam koliko će biti, ali je ta jedna Zorica. Koja je pesma od Zorice? Ja volim Košovo od Zorice, onako, to mi je, da. Jedna Beogradska. Da, Košovo, normalno. Čitajući to, koju stručnu štabu naše reprezentacije? Italijan, pa onda? Italijan, pa onda? Ja mislim da je tek četvrti ili peti čovek naš. Po imenima koje sam iščitao. Izvinjavam se, sada u ovom, da, nisam razumela. Da, imamo Italijan, Turčin,
Turčin i naš. Da. A gde su naši proslavljeni odbojkaši, naši stručnjaci i očigledno nešto... Pa svaki selektor koji dođe. Miljković je nešto gledao na televiziju i kaže, Miljković dođe. Prvo imate i lepog trenera i vi lepe i sve. Ne kažem ni da su ovi loši, ali... Da. Pa jednostavno to tako funkcioniše. Kad je neko trener i selektor pogotovo, vodi svoj stručni štab sa njim, ko ga poznaje, ko razume njegov rad. Nije lako uklopiti se u novi sistem. I onda treneri i selektori vode ljude sa sobom. Evo nama odgovaraju Italijani. Dva posljedna trenera su Italijani. Pa odgovaraju. Što? Po temperamentu? Mnogo bolje poznaju naše, mnogo naših odbojkašica igra u Italiji. Jel vam odgovaraju temperament Italijana? Sad će nam kažemo, ne, meni bi više odgovarao Srbi. Pa ja sam iskreno promenila jedno 11-12 trenera Italijana u toku moje karijere tamo. I meni odgovaraju, iskreno. Odgovaraju mi, jel... Mirni su, radi tehničke stvari na vrhunskom nivou, taktičke isto, tako da... A i nama, našoj reprezentaciji ne treba mnogo, iskreno, kad vidite nas. Kad vidite ovo... Ej, gledaj, znaš šta, gledao sam ove naše utakmice i shvatio sam da je... Prvo, odbojka uvek bila intenzivan sport. Uvek je bila sport da mora brzo da se misli, da mora brzo da se kreće, tehnički da budeš fantastičan. Ali sada sam shvatio da je i jako eksplozivan sport. Ono što je bila privilegija muške odbojke, nekako ste vi to savladali, kao Sveti Ilija kad zakucao dozgo. Jeste. Sad promenila se odbojka generalno i sad je i mnogo jače se udarim. Dosta se brže, dižu lopte i... I mora srednji bloker, koja je moja pozicija, mora da bude na neki način ispred njihovog dizača. Ta brzina kojom oni dignu loptu, ne možeš da u tom momentu odreaguješ i da stigneš recimo na pravu stranu. Nego moraš da budeš ispred. Da. Šta je sada, ja volim tako ono muški da racionalno analiziramo, šta je to sada i koji je to, evo, ne svi moraju da budu na svom mestu i to mi je jasno, ali koja je to pozicija koja donosi prevagu u susretu dve pa skoro slične reprezentacije? Pa u našoj reprezentaciji najbitnije lopte idu Tići Bošković. To sam shvatio. Pa to zato što je to koren prezimene. Koren prezimene je u Bošku. Da, jeste. Zašto je to? I to sam shvatio kad je bila ta utakmica protiv Turske. Pucala Tića, ali pucala je ova Turkinja. I tu je bilo ko... Jeste. Ko koga... Kod koga nadjača. Ostale stvari, osim smečera, ti blokovi, odnosno, vidio sam pre neki dan snimak te reprezentacije, ne mogu tačno se setim koje su, koje su imale, čiji je napad trajao, na primjer, sigurno 2 ili 3 minuta. Više mi je delovalo kao padel, nego kao odbojka, ali nije bilo lopte koje nisu stizale i nije bilo načina na kojima su htjeli da ugroze drugu ekipu. Je li to baš toliko postalo ono vrhunska spremnost i znanje da bi osvojio najbolje odličije? Jeste. Pa sad je postalo u odnosu na odbojku od pre 15 godina jako bitno i uloga srednjeg blokera. Jer svaki, recimo, ne direktan blok, ali svaki touch... Da, jasno. Umrtviš loptu, lakše se doda, lakše dizaču da se organizuje i lakše da se napadne u tom. Tako da je sad jako bitno postalo apsolutno sve. Baš, svaki element je i prijem, i servis, i zaista... Sa tim sim nemam problema. Da te pitam za ove rezultate. Olimpijada kao takva, idemo kod tome. Bilo je rečeno treba 8 pobjeda da bi se kvalifikovali. Očigledno su nam neki rezultati išli na sreću, pa nismo morali toliko da se brinemo. Kako vidiš našu poziciju? Svetska odbojkaška organizacija je stavljena na 4. mjesto. Stavili su prvo, ja mislim, Turke, pa Kineze, pa Brazilce. Tako nekako. Pa po rejkingu, da. Pa po rejkingu. A nas su stavljeni 4. Da li nam to nešto znači ili mi kažemo vi kako hoćete, ali zna se šta će bude? Pa eto, mi se time vodimo. Vi ređite kako ga želite. Nadam se da će Bog da zaista
donesemo i obradujemo Srbiju zlatom sa olimpijskih igara. Ma da će Bog da i vi sebe obradujete, a i nas ćete. I ovaj, ja znam da je to nekako lepo kad vas dočekaju, ali često mi puta sebi kažemo, to smo mi. A ja stalno volim da kažem, ne, to su one, one su izuzetne ili oni su izuzetni, a hvala Bogu da su deo nas, pa možemo da se ugledamo na njih. Da, lepo rečeno. Lepo rečeno. Dobro, što se tebe tiče, do sada, pre ove dve posljednje, je bila je srebrna, sad je kvalifikacija, a pre toga je bila zlatna, zlatna medalja i srebrna. Tako na svetskom je bila prošli put zlatna. Zlatna. Brazil ste pobedile, što je bilo, mislim, nama za očekivati, a bila izuzetna stvar da ste pobedile i pre toga jedna srebrna, je li tako? Na evropskom pre toga bila? Na evropskom je bilo zlato. Ne, srebro u areni. Srebro u areni, da. 54, ali posložio sam tu. Šta očekujete na olimpijadi? Pa, očekujemo da osvojimo. Da osvojite. Zlato. Zlato, da. Gledaj. Sve ostalo ne računam. Sve ostalo mi je nebitno. Ti si mi potpuno jasna. Ti si potpuno izdanak ovih prostora. Ti si ovde. To što jesi. Pobeda pre svega, vera u sebe i na zemlju iz koje dolaziš. I jasno mi je. Mi dostajamo za nema nama ravnima. Za koga ne bi volela da se sretneš u finalu, na olimpijadi? Sve, prođete i finalna utakmica, srećeš se s kim? Volela bi da se sretnemo, eto, ponovo sa Turcima, sa Turskom. Da se izmeri to, ko kome... A sad zna, da vidi ona ko je srednji bloker. Da vidi ta ko je srednji bloker, pa da vidimo kako će sada... Volela bi. Zato i zbog njih, jer volela bi da spomenem i njihov uspeh i da čestitam, zato što zaista je Turska koja izuzetno puno ulaže već godinama u sport i jednostavno ovih godina gledali smo kako rastu i kako zaista im je stalo koliko i nama, toliko i njima, i na kraju im se isplatio sav taj trud i sav taj ulog. Pa da budemo regionalno najjači. Pa. Dobro, ja ti želim puno uspeha. Hvala. A kako ide sad? Koji je plan? Sad idem u klub, idem u Tursku, promenila sam posle 10 godina zemlju, idem u Čibaši, sad Tićem Bošković igramo tamo. Tamo, vas dve zajedno. Da osvajamo i to. Ja sam stao postigli neka klubska medalja i potrudi se da baš kad ide himna tog kluba ne bude... Ne mora, ali stvarno vas volimo i stvarno vam hvala. I kada i da li je neko predložio da za ovo što niste... Niste bile tu kada je bilo... Nismo, bili smo već u Kini. Mi smo posle 3 dana otputovali. Da. Znaš koliko je bilo kod nas teorija zavere? Nisu ih zvali. 100% su zaboravili. Pa kako bi znali da prođe nekako? Pa gledaj, malo da tu se progleda da kažem... Ne, nismo bili tu. Evo, očekujete da neko priredi sad sa zakašnjenjem ili ćemo to ostaviti kad dođete sa zlatom sa olimpijadom? Ostavit ćemo za sledeću godinu. Dobro. Puno ti hvala. Hvala ti što si našao vremena za vas. I želim ti da nekako ti, a evo kad sam čitao prezimena, evo ja koji pratim, bukvalno skoro da sve igračice znam. Čuo sam da omladinska reprezentacija, ali tako, je osvojila zlato. Tako da ima nade za našu odbojku. Ima. Ima? Daće Bog, da, nadam se. E, i da te pitam, ovi muški, što sad su na kvalifikacijama nekim, šta im predviđaš? Pa ja se nadam samo da se kvalifikuju, jer zaista dosta niz godina nisu bili na olimpijskim igrama i ja zaista samo se nadam da će se kvalifikovati. Ja im želim svu sreću i šaljem energiju naše ženske reprezentacije. Hvala ti puno. Hvala.